I onda više nema zašto nema toliko, ne znam, zašto je Izrael na prvom mjestu? Vidiš, to nisam znao. Zašto voliš toliko Izrael i šta ti se tamo toliko dopada? Vidi, kad mene neko pita, kaže, Miroljube, uštedio sam neke pare, htio bi da kupim neki plac, neku kuću, evo vidio sam tamo u Šumadi, na Jelici planini, tamo zapadna Srbija, lepi lokaliteti, pa me zovu tamo, e, ima tu na Ozren planini, na Romaniji, pa me zovu neki Dalmatinci, e, ima tu iznad Šibenika, naš ono, šta ti kažeš? Evo, pa mi šalju slike. Ja kažem, vidi prijatelj, ti trebaš da kupiš plac tamo da ima neki pametan čovjek. Mm-hmm. Lepu prirodu ti imaš svuda, a ne možeš ti da dođeš sam da živiš u prirodi. Da. Ako ti imaš neku komšiju, da imaš nekog pametnog čovjeka pored sebe, bogatstvo jednog lokaliteta su ljudi, a ne Vasno. Lepa priroda. I ti kad dođeš u Izrael, mm-hmm. ja se sjećam, to je bilo davno, to je bilo pre 20 godina. Pre 20 godina je to bilo, možda i više. Mom ocu se pokvario televizor, onaj kolor televizor što ga zovu guzonja, onaj što je onako nazad dugačak, znaš, onaj. Sad su ovi tanki televizori, znaš. I njemu se pokvario televizor, taj televizor je dugo trajao. I sad, znaš, meni žao što nema televizor i ja na oglasu, ja živim u Beogradu, ja preko oglasa nađem neki čiča, neki penzioner, prodaje stari televizor, ali u dobrom stanju, za 50 maraka, da su bile marke. I odem ja tamo busom kod njega, i vidi on, znaš, da se ono, mi malo tu popričali, on vidi, znaš, ja reko kupujem za oca, ovo, njemu se to svidjelo. I on, ja uzem onaj televizor, ja on, nisam imao neke pare, bio sam onako tan slovom, razumiješ, i sad meni nije blam, ja uzmem auto, onaj veliki televizor, ovako, iznesem ga na ruke, i on kao, pa si kolima, reko, ma nisam, reko, to ću ja, reko, autobus, znaš, meni je bio blam, uđem ja onako s televizorom u autobus, tamo, znaš, u Beogradu, prevoze šta sve ne, samo što ne prevoze ovce i konje u autobusu. I ja onog, znaš, onaj televizor guzenju, razumeš, ozo ja idem na autobusku stajicu, kao, stani, deci smo, rekao, autobus, brate, na autobusku stajicu, ubacim u bunker, ja je zdravo, razumeš. Čekaj ovo, ono, i on pali auto, zapeo, ma nema, zapeo, čovječ, i on mene, svidilo mu se što ja brinem o mom ocu, znaš. Da. Mi je u kola i vozio mene, tamo, ne znam gdje to bilo, tamo, Južni bulevar, vozio mene na autobusku stajicu, i tako mi krenuo neku priču i kaže on meni, kaže, znaš, ja sam radio, bio sam direktor u nekoj firmi, kaže, radio sam, bio sam, kaže, svuda po svetu, ali nigde nisam vidio takvu kulturu kao u Izraelu. Wow. Rekao, što u Izraelu? Kaže, to je neverovatan narod, kaže. Kaže, to je jedini narod na svetu koji govori 4 jezika. Kako rekao, 4 jezika? Kaže, svi znaju engleski, znači svi. Svi znaju hebrejski, to je jezik države Izrael. Svi znaju arapski. Jer tu žive Arapi, ima puno Arapa, znaju arapski. I svi znaju jezik države iz koje su došli, jer svi su od nekle došli. Mm-hmm. 4 jezika. Mm-hmm. I to je meni ostalo u glavi onako, kaže, to je kultura, to ja tebi ne mogu da opišem. I onda kad sam ja bio u Izraelu prvi put, to je bilo 2008. Jedan moj prijatelj, nešto sam mu pomogao da napravi neki posao, neke pare i tako tu od mene imao neke koristi i tako dalje. I sad hoće od mene da časti. Znači, kao, aj brate, napravio sam pare, ovo, ono, ajde brate, idemo, znaš, reci gdje hoćeš ono, na. Egipat, ovo, ono, ma kakav Egipat, brate. Jedno mi rekao da, hajde reći, rekao, jedno da odem u Izrael, samo ne znam, tamo vize, ovo, ono, tad su bile vize, razumiješ? Da. Rekao, ali imam jednog prijatelja u Izraelu, nešto sam jednom Izraelcu pomagao neku knjigu da objavi u Srbiji. Rekao, ajde ga pitam da mi pošalje pozivno pismo. Ja mu napišem mail, on odmah mi ekspresno pošalje pozivno pismo. Ja dođem, inače se čeka viza u Izraelu, se čekala po 2 nedelje najmanje. Ja kad sam došao s onim pozivnim pismom za mene i za ovog drugara, u roku 2 sata su nam dali vize. Znači, nevjerojatno. Znači, sklopilo se fenomenalno. I mi odemo za Izrael. I kad sam ja ono video, ja sam se... To je bilo traumatično iskustvo. Ja sam u pozitivnom smislu. Mm-hmm. Ja sam se zaljubio u Izrael. Izrael je pustinja. Da. To je pustinja koju Izraelci pokušavaju da navodnjavaju, da tamo nešto pošume, da pozelene, razumiješ? Ali, mislim, uspevaju oni, razumiješ? I rade ono, oni su vredni. Znam, mislim, kad Izrael izvodi cveće u Holandiju, šta ti pričam? Ali, kakvi su to ljudi? Kakva je to kultura? Kako je ono uređeno?
Tamo svaki kamen ima istoriju priče, razumeš? Jasno. Pa stari grad, pa ovo. To je nešto, i ono što je mene fasciniralo u Izraelu, što su to ljudi, to su ljudi od kojih ti možeš puno da naučiš. To je taka kultura. Znaš kakve su njihove žene? Da, žene su, njihove žene, one idu u vojsku nešto po 3 godine, one su jako disciplinovane. Dobro što idu u vojsku, ali znaš ti kako su one privržene, kako su one privržene svojim muživima, kakve su to porodične žene. Jako su lepe, ja znam da su lepe. Sjeća se, i ne samo tamo, nego u Srbiji, ima tu neki, došao neki tip onako, ima 65 godina u penziji i sad ima neku agenciju za poljoprivredu i posreduje za neke izraelske poljoprivredne kompanije, pošto je Srbija raj za poljoprivredu, a Izraelci su broj jedan u svetu za poljoprivredu. I oni su fascinirani sa Srbijom. Kaže, ovo što vi imate u Srbiji, kaže, to niko na svetu nema, kaže. Četirigodišnja doba, toliko reka, plodna zemlja, klima, kaže, ovo je raj na zemlji. A oni tamo pustinja, vrate, navodnjavaju nešto sa kapokam. I ja se tu upoznam s njim i ova njegova žena, ona isto u penziji, imaju decu, imaju i unuke. I tako videli smo se par puta, pričamo na engleskom. A ja sam učio hebrejski zbog Biblije. Ja pitam ovu ženu, i ona, znaš, vidim ja preko... Pa on kaže, ona, pa moj muž tu radi, ja sedim kući. Pa rekao, pa biste radili nešto ovako kad bi bio posao? Pa kaže, šta ja mogu od kuće da radim? Pa rekao, jel bi odgovaralo da se nađemo mi preko Skype-a? Pa da pričamo hebrejski, da mi vi držite časove hebrejskog i da pričamo da ja malo vežbam konverzaciju i ovo, ono, znaš, i malo hebrejski. Kože, može, nije nikad problem. I ja tako s njom preko Skype-a, starija žena, 65 godina ima, znaš, i ja s njom pričam hebrejski. I ona meni priča. I sad tako mi se tu upoznao, naš pričama, naravni tema, i ono i uspod ona tako priča neke stvari vezano za svoj život, ali ne znam nešto sad, ona se nešto meni, neke intimne stvari, nego ona kaže, evo, kaže, tu sam u Srbiji, ali kaže, Miroljube, da vam kažem, iskreno, kaže, mene srce boli što sam ja razdvojena od moje dece, od mojih unučara. Mene srce boli, mene to vuče, ali kaže, moje mesto da budem pored mog muža. Moje mesto da ja budem pored mog muža. Kraj priče, Zeu, kako oni kažu na hebrejskom, Zeu, kraj priče. Moje mesto pored mog muža, mislim, ja gledam koja bi naša žena... Mislim, neću da kažem da nema, ima, ali to su retke. I to nisam vidio jednom. Pa jedan moj prijatelj koji je ovako problematičan, ovako ženskaroš i ovo ono. Ali on mene jako voleo i tako pričao sa ovim. Ja kažem, brate, ove devike s kojima se ti družiš, to je peta liga. Peta liga. Neko, ti Bog da oženiš neku jevriku i ovo. I on je bio na nekom kruzeru, on je frizer, bio na nekom kruzeru u Americi i došla neka devojka iz Izraela, tamo na kruzeru, onako na godišnji odbor. I on je tamo upoznao. I on kad je nju upoznao, on se oduševio, pa kaže, brate, nisam mogao da verujem onaka devojka. Ali ništa, on je nju, znaš, ali ja sam njemu pričao, znaš, kako mora se ponaša, znaš, nema ono, odmah se napacuje i bla, bla, bla. I on je mene sve tu, i on se on sve fino, znaš, i ona videla da on je jak igrač, razumeš, plus malo, zna neke fazone iz Biblije što je čuo od mene, razumeš. I on se na kraju s njom oženio. Živi sad u Izraelu i tamo ima frizerski salon i ovo.